Mnogi žele da je vide u ovoj sezoni. Miljana Kulić ponovo se uselila u Belu kuću i postala učesnica još jedne sezone elite, a kako njena majka Marija otkriva, nimalo nije zadovoljna ćerkinim odlukom da ponovo bude deo realitija. Marija ne krije da prati dešavanja, a na svom Instagram storiju je otkrila da ona ne želi da uđe, jer ćerka nju ni ne traži, već je, kako je Marija napisala, razgovarala sa produkcijom moleći ih da joj uvedu bivšeg dečka Lazara Čolića Zolu. Miljana odbija da odgovara da joj neko nije rekao da nećete da uđete, a ona vas čeka, poručio je jedan fan Mariji, na šta je ona imala spreman odgovor. Ma jok, traži da uđe Zola, da mene traži, otišla bih zbog nje, ali traži Zolu, pa neka joj ide on, poručila je Marija. Podsjetimo, Miljana i Zola su nekoliko sezona započinjali svoju vezu, koja bi se kao po pravilu svaki put završila dramatično, uz mnoštvo svađa, tuča, uvreda i pretnji. Marija nikad nije krila da tu vezu ne podržava, a čini se da je sada digla ruke.